Prva poslanica Korinćanima, 8. glava. O mesu od idolskih žrtava. U pogledu mesa od idolskih žrtava znamo da svi mi imamo potrebno znanje. Znanje nadima, a ljubav naziđuje. Ako neko misli da je došao do nekog znanja, još nije saznao onako kako treba saznati. Ali ako neko voli Boga, toga je Bog poznao. Uostalom, u pogledu jedenja mesa od idolskih žrtava, znamo da idol nije ništa na svetu i da nema drugog Boga, sem jednoga. Jer ako i ima, nazovi bogova, bilo na nebu, bilo na zemlji, kao što ima mnogo bogova i mnogo gospodara, ali mi imamo jednog Boga, Oca, od kojeg je sve i za koga smo mi, i jednoga Gospoda Isusa Hrista, kroz koga je sve postalo, pa i mi, njegovim posredstvom. Ali svi nemaju znanja. Neki, naime, po svojoj dosadašnjoj navici na idole, jedu meso kao idolsku žrtvu, pa se tako njihova slaba savest kalja. Jelo, međutim, neće nas postaviti pred Boga, niti šta gubimo ako ne jedemo, niti mnogo dobivamo ako jedemo. Samo pazite da kako ova vaša sloboda ne bude spoticanje za slabe. Jer ako neko tebe, koji imaš znanje, vidi za trpezom u idolskom hramu, neće li njegova savest, budući da je on slab, biti pobuđena da jede meso žrtvovano idolima? Zbog tvoga znanja, naime, propada onaj slabi, brat za koga je Hrist umro. I tako, grešeći protiv svoje braće i udarajući po njihovoj slaboj savesti, protiv Hrista grešite. Stoga, ako jelo sablažnjava mog brata, neću jesti mesa doveka da ne sablaznim svoga brata.